Hođa skidao sihir u domu Dalile i Dejana Dragojevića. Dalila narukvicom pokušava da vrati Dejana. Damir S., komšija Huse Mujića, tvrdi da je njegov sused konačno uspeo da stupi u kontakt sa ćerkom Dalilom Dragojević. Huso i Dejan su u prethodnog vikenda imali vrlo emotivan razgovor. Popričali su o svemu. Sam Huso nam je to ispričao. Malo mu je lakše. Dalilin otac ga je zamolio da se više ne nervira i da se ne samopovređuje, jer time samo ugrožava svoje zdravlje. Dejan mu je rekao da prosto ne može da se kontroliše, da voli Dalilu više od života i da je za sve kriv Filip Car, koga ne može očima da vidi. Ispričao mu je i da ne zna zbog čega je onako povredio glavu, da se tih trenutaka i ne seća. Huso mu je na to rekao da tu sigurno nisu čista posla, jer ga ni on nije prepoznao u trenucima kada se sve to dešavalo. Dejan je imao i jednu molbu za Husa, a to je da detaljno pregleda kuću jer ima ključ, da dođe ako treba i Hođa i da vide da li je neko nešto ostavio i sakrio u kući, ispričao je Damir na početku. Husu nije dugo trebalo da ispuni obećanje dato Dragojeviću, te je u ponedeljak posle molitve u dženazi otišao u kuću u kojoj su doskoro živjeli bračni partneri, i to ne sam, već u društvu Hođe, koji je vrlo poznat u tom delu Bosne. Došli su ovde zajedno njih dvojica. On mu je otključao i u kuću su se zadržali oko pola sata. Hođa je u kući skidao sihir. Od toga nema ništa gore. To je najgori oblik crne magije koji postoji. Kuća im je bila puna. Hođa je rekao da to nikada nije video u svom životu. Ta osoba koja im je ušla u kuću i postavila sihir, glavni je krivac za haos u njihovom braku. Za sve ovo što Dejan radi sebi, ali i za Dalilin pobačaj, loše porodične odnose između Mujića i Dragojevića, završava priču Damir. Huso nije želeo da govori o saznanjima da je kuću Dragojevića posetio Hođa. Priču o Hođi neću komentarisati, samo ću reći da sam spreman na sve kako bi se moja deca pomirila i vratila ovde u kuću, poručio je Huso. Međutim, Huso se oglasio povodom jezive scene koju je priredio Dejan tokom proslave pravoslavne nove godine. Koga je udario? On sam sebe. Da mogu da mu pomognem, pomogao bih Dejanu. Ali sam nemoćan, nije mi dobro. Ja uopšte nisam za svađe koje se događaju između njega i Dalile. Ništa tu ne mogu da okrenem u njihovu korist. Ja sam u najgoroj situaciji od svih. Ne mogu ništa da učinim, nerviram se, poručio je Huso. Sve gledam preko ekrana. Ničije dete nije lepo gledati kada se povredi, a kamoli Dejana koji je blizak meni. Plakao sam kao kiša kada sam gledao kako Dalila doziva Dejana. Mnogi su se sile usilile da se to rasturi. Neću da krivim ni jedno ni drugo. Želim samo da izađu živi iz realitija, dodao je Mujić, da bi se potom osvrnuo na izjave Biljane Dragojević da je bacio crnu magiju na njenog sina. Biljana komentariše mene, a ni ne poznaje me. Prvo sam podržao Dejana kada se dogodila preljuba, tako da je to najveća glupost koju Biljana priča da bacam crnu magiju. Ko uzme versku knjigu u ruke i pročita islam, shvatit će da je to strogo zabranjeno u našoj veri. Dragojevićima je bolje da ćute. Izbačeni reality učesnik Bane Đokić progovorio je o ukućanima, pa je pomenuo i Dalilu. Bane je odmah odgovorio na pitanje šta bi promenio da se vrati u zadrugu 5. Odnos sa Dalilom mnogo me nervira. Tamo kada sam bio, bilo mi je žao, ali nisam mogao sve da vidim. Sada mi je slika jasnija, rekao je Bane. Taj trougao, zeznuta je situacija. Cara najviše opravdavam jer je bio slobodan. On je meni rekao da će se pomiriti sa Dalilom da bi joj vratio za sve, a onda će biti još gore. Videćete 100%. On je to izgovorio dok je Maja bila tu. Njega je povredilo to što se Dalila pomirila sa Dejanom,
Njemu je stalo više do Dalile nego do Maje, pričao je Bane. Ko je bio u etno selu kod tebe? Jesu bili Maja i car, pitala ga je voditeljka. Jesu, ja sam znao sve. Oni uopšte nisu znali da ja postojim i da moj otac drži to etno selo. Ja sam znao da su oni zajedno pre nego što se to javno saznalo. Car je bio u isto vreme i sa Alex, a Maja sa Janjušem. Ludilo, pričao je Đokić. Kako komentarišeš Dalilino paljenje igračaka, pitao je voditelj. To je izgledalo užas, video sam to. Čuo sam da ona ima neku narukvicu na levoj ruci i pomazi Dejana i on joj se vrati. Čuo sam da njoj neke žene šalju neke narukvice koje su omađijane, rekao je Đokić. Dejana mi je mnogo žao, ja sam pričao sa njim. Čuo sam se i sa Davidom. On ne može bez nje, gleda je kao majku. Iz dana u dan mogu da očekujem neočekivano. Plašim se za njegov život. On u jednom trenutku toliku snagu dobije i prođe kroz staklo. Užas. Rekao mi je da prenesem porodici, da se ne brinu, da se više neće miriti sa Dalilom, pričao je Đokić